Vasić, imaš odgovor na ovo? Je, pa imamo, ali mnogo kvalitetniji. Ove... Normalno. Ovo je istini događaj. Ne znam kako kažete vi, Romi, Cigančići, sve, to nije važno. Ciga, možeš tako. Da, mali ciga, ali ovo je istini događaj. Ove, slep, skroz slep. Cigančići, kad god se voze autobusom, on je on pored one šipke i tako, tu stoji, tu je najsigurniji. I ovaj, bili još tu puno ovaj, Cigančića. I sad neka gospođa se malo... Ovaj, naš iznervirao, on slep, ne vidi, sad on kao gospođo će da izađe, kaže, daj bre, sklonite se odavde, malo ga gurne, znaš, onako izađe. Ali drugi Cigančić kaže, alo, gospođo, pa zar ne vidite da je nevidljiv? Meni je Dejan Matić pričao sličnu priču sa njemu, da je sve ovo stvarno, ali evo vidiš... Ne, ja bio nevidljiv. Nevidljiv je to. Čekaj, da nisi počeo pričaš nešto na slavi, neki vic, ali nema veze. Ajde, nije važno, neću sad... Ovo je prvo priča u autobusu koji mi je bilo smešno. Jo, Dejan, ali ti se šališ na svoj račun. Pa dobro, šta 25 od 12? Pa dobro, na šta možeš? Da li se šali na svoj račun? Pre toga ne. Nije, pa šali se, pa šta da radim? Da, dobro, ti radiš na Sarapu, ne bi se lako. Šali se, pozdravim Sarapu, ovo je bila šala.